sve treba da se ponese. Što se kaže, samo nismo probali da se ubijemo, sve ostalo jesmo. Da, za sad. Lov grivaša. Ne kažem, pokušaj prvi. A da vidimo. Beo si, puno ćeš to kreti. E, tu ti visi. Tu mi. To ti. Stavi tu dole X. Jedan zaklon je napravljen. Lokeri su postavljeni. Prvi put. Pa ćemo vidjeti kako će to funkcionisati. I ostalo da napravimo još jedan zaklon. Da. Osti šta pametno da kažeš. Tako se i misli. Vidi, obezbedili smo sve osim golubova. Jedino da kažeš, Johnny je dopustio ove lepizane. Malo na glavu da mi padne. To sam ja vidio, tako mi je lepo išao, nisam malo dobro.
atmosfera kako padaju kao da sne. Samo je okrenuo pravo. Ne kažem.